Šta hoćete? Zađi. A ko ste ju molili? Izlazi ovam! Šta je bilo, kulturno? Ništa, ništa. Ide u svoju sobu. Šta je ovo ovde? Od kada je ovo tu? Valjda od noćas. A kako da ja znam? Hajde kofu i četku u šake pa na posao. Ja, gospodine, nisam kao zmajstor. Šta je bilo? Ja nisam kao zmajstor ovde. A jel? A šta si ti? Profesor, gospodine. Evo hausmajstora. Ja sam hausmajstor. Odmah ću ja to. Samo malo da nagrize farbu najpre. Dok popušite cigaru duvana i sve je gotovo. Vama, profesore, je ispod časti da malo pomognete. Nije u pitanju čast, ali to nije moj posao. A vaše je da predajete latinu. Geografiju. Žado, profesor. Bilo šta da vi predajete, oni crtaju ili crtaju tako. Da. I šta ja imam s tim? Pa dobro, zar vama ne smeta ovo ruglo pod vašim prozorom? Smeta, ali... Ali čekate da to drugi ukloni. Hausmeister i policajci, jel da? Vaše profesorske ruke su suviše fine za takav posao. Možda je gospodin profesor od onih leva. Još nismo završili, profesor. Ne znam čime sam dao povoda. Šta je ovo, molim? Pretres. Za pretres ipak treba, mislim, rešenje, nalog. Samo gledamo, gospodine, samo gledamo. Ako zatreba rešenje, napisat ćemo rešenje. Šta je ovo? To je moja soba. Jel prijavljen? Jeste. Evo prijavi za radio. Izvolite, pogledajte. A ovo?
Šta je ovo? Mapa. Mapa. Dobro. Zašto vama služi mapa, gospodine profesore? Da vidite gdje izvire Južna Morava ili dokle su stigli Rusi? Čini vam se da su veoma blizu, jel? Svega 3 cm. Pa ste se malo opustili. Igrate se rata. A? Kao da ste generalštabni oficir, a ne profesor. Kakve su ovo linije ovde? To sam ja ucrtala. Vi? Kako se vi zovete, gospođice? Jelena Antić. Čime se bavite? Studiram. Šta? Filozofski, prva godina. Ovo, za koga ovo radite? Onako. Vi to radite vrlo pedantno. I odavno. Ali ne baš sasvim tačno. Neko vas je slagao da su prešli Njepar. Upucite se, gospođice. Da. Za sednicu vlade. Za vaš potpis. I pošta, lično i poverljivo. Je li to sve? I ona žena, opet. Koja žena? Leontina Kraus. Sećate se, pisala vam već. Pa šta je toj ženi? Je li ona luda? Zvolite, gospodin predsjedniče. Neka odmah dođe Ilija Paranos. Nećete da pogledate? Otvori. Šta je? Izvinite. Gospodine predsjedniče, umjesto odgovora na moje prethodno pismo, vaši agenti su pokušali da me zaplaše i spriječe u pisanju. Ja vam se obraćam iz dubokog ljudskog očajanja. Djeca koju sam godinama vaspitavala u duhu ljubavi prema ovoj zemlji, svakodnevno odlaze na stratišta sa vašim blagoslovom.
Mislim da je vaša ostavka najmanje što možete učiniti za spas svoje duše. Šta je to? Iz novina isečeno. Ko je taj? Jedan od 9 uhapšenih komunista. Objavljene su slike u Novom vremenu. Ovaj se zove Dobrivoje Stojić. Ako već morate da ubijete određeni broj ljudi, čitaj. Ako već morate da ubijete... Da. Ja vam nudim svoj život umjesto ovog mladića, čiju vam sliku šaljem. Molim, strijeljajte mene, a njega pustite. Leontina Kraus. Pa to nema nigde. To je van pameti. Gospodin Paranos je stigao. Izvolite, gospodine predsjedniče. Izvoli i ti. Na, čitaj. Šta kažeš? Trenutak samo, gospodine predsjedniče. Moment. Traži žena ostavku koda je u engleskom donjem domu. Pa ovo je stvarno... Ja više ne mogu da radim svoj posao. Leontina Kraus. Ja sam ti jedno njeno pismo već poslao. Da, sjećam se. Da, pa šta je ovo sad? Šta radite vi u specijalno, Ilija? Sjećam se tog pisma, gospodine predsjedniče. Pa Kraus, da bome. Pa šta si radio s njim? Odmah sam ga preneo Bošku Bećareviću. Bošku Bećareviću, a Bošku nekom bezveznjaku i tako dalje. Kada ti ja kao predsjednik vlade nešto dam, ne možeš da pomeraš stvari levo desno. Imaš lično da ispitaš stvari. Dobro, gospodine predsjedniče. I da preduzmeš što treba. Preduzet ću. Šta ćeš preduzeti? Budite uvereni, gospodine predsjedniče, sve što treba. I to odmah. Stani, Ilija. Budi oprezan. Na šta mislite? Ne znam ni sam šta da mislim. Kraus je nemačko prezime. Možda me provjeravaju. Nemci? A otkud znam? Provjeravaju lojalnost. Neobično jeste. Da. Kao nekakva ujdurma. Da. Da, možda i komunistička. Poturaju nevažnu babu za svog važnog čoveka. Njima i to može da padne na pamet. Zato budi oprezan, Ilija. Bez brige, gospodine predsjedniče. Ovo ću sam da ispitam. Ja sam Vitas. Ti znaš gdje se nalaziš? Lepo. Vidim, smestila si se. Odmorila. A imala si vremena i da razmišljaš. A sad ćemo nas dvoje na te nane da porazgovaram. Je li tako? O čem? Pa počnimo, na primjer, od ove mape. Zašto će ti? Onako. Ti si školovana, devojka. Ti si čula za GPU. Ruski. Intelligence Service. Nemački Gestapo. E pa mi ovdje nismo ništa slabi. To onako ne prolazi. Samo zašto i zato. Jel razumeš? Ko ne razume, ide u Smederevsku Palanku. Jesi čula za Palanku? Ha? Ima tamo logor za mlade, za takve koji samo ćute i gledaju. A oni koji se prave ludi, njih šaljemo na Banjicu. Samo pametni odavde idu kući. Ja stvarno ne znam šta vas interesuje. Sve. Nas zanima sve.
To sasvim beznačajne sitnice mogu nam zatrebati. Nevolja je samo što nemam mnogo vremena. A nemam više ni mnogo živaca. Jedino imam dobru volju. Ali ti to izgleda ne sediš, a? Mislim, moju dobru volju. Verujte da sam zbunjena. Pa to mi ne smeta. Evo, čak ti moram da kažem, lepo stoji. Mislim, to što si zbunjena. Evo, sa takvom devojkom ja bih radije razgovarao negde na Korzovo, nažalost, dok ne počistimo sve komuniste od Korzova, nema ništa. Ja, gospodine, nisam komunista. A ako nisi, to zahvali nam, jer smo te na vreme pokupili. A već se ti izgleda pomalo napunili glavu, a? Evo, slušaš lagarije na radiju, šaraš po mapi. Tako to počinje. Onda ti ćuška neke letke da pričuvaš, pa da ih lepiš. Da preneseš neku poruku, da primiš na stan nekog kome nikad oči nisi videla i gotovo je, njihova si. Tako to rade tvoji prijatelji, komunisti. Ja ne poznajem nijednu komunistu. Oni se i trude da ih ne poznaš. Pa nikome se oni ne predstavljaju. Ja bre dušu ovde da mu izvadim, on neće ja prizna. A to može da bude i tvoj mlekače. Može hausmajster, može drugarica u razredu, profesor koji ti predaje, može bilo koji tvoj drug, može svako. Šta ja tu mogu? Možeš da slušaš, posmatraš, pamtiš, pa onda sve lepo ispričaš meni. A ja već umem da ih prepoznam. Mislim komuniste. Alo? Zaboravi. Jer znaš kad će Rusija da ti dođe? Na Svetog Živka. Ovde samo ja mogu da ti pomognem. I da znaš da hoću. Boga mi hoću. Ti pomozi meni, a ja ću tebi. Jel dogovoreno? Šta je bilo? To ne mogu. Ne možeš. Zašto? Vaspitanje mi ne dozvoljava da radim tako nešto. Vaspitanje, znači... To je zaista problem. Znači da te prevaspitamo. Šta je s onom Leontinom, Kraus? To sam sredio. Kako sredio? Ubedio se mi. Ubedio? Visit ćeš, rekao sam je na Sve Terazije i spreturao je stan u sred noći. A ona? Više joj neće pasti na pamet da škraba. Idi, privedi je. Paranos je besan. Hoće lično da je vidi. Teško da mogu da vam pomognem, gospodine Antiću. Ne znam kako. Pa, gospodine Joniću, vi ste ministar. Ha, prosvete, dragi moj Antiću. Ministar prosvete. U ovoj zemlji vi znate gde je prosveta uvek bila. Koja rupa na svirali. Svaki policajac je moćniji od mene.
To mi je jedinica, gospodine ministre. A nas dvoje smo sami. Ako biste predsjedniku vlade, gospodinu Nediću. Ma kakav predsjednik? Baš on ima vremena da se bakće time. Možda nekog drugog ili... Koga drugog? Dragi Jovanović neće ni da razgovara. Čim mu spomenem profesora, počne da psuje. Učitelji, učenici, studenti, kod njega su unapred sumnjivi. Molim vas, gospodine ministre, dete je u pitanju. Dete, pa da. Deca i jesu naš najveći problem. Mi stariji bi se nekako i doveli u red, ali decu smo ispustili, dragi moji. Ispustili šaka. I nemojte nikoga da krivite sada. Ne, ne, ja ne krivim. Molim za pomoć. A, žava je sad. Paranos neće. Ne vole oni tamo ljakanje. A treba ih i razumeti. Ja razumem, ali... Ne znam. Ne znam. Bećarevića da zamolim jedino. Zamolite kumu i vas. Zadužit ćete me za uvijek. Mada sumnjam. I on je tvrd. Dajte mi vezu sa specijalnom. A vala... I nije nikakvo čudo što su takvi. Svaki dan neko puca, nešto gori. Ovdje je ministarstvo prosvete Velibor Jonić na aparatu. Dajte mi Bićarevića. Dobro. Dobro. Kada se vrati? Sačekaj ovdje. Napred! Gospodine upravniče, tu je. Uvedi. Sedite, gospodine. Leontina Kraus. Ja sam. Kada ste rođeni i gde? 16. aprila 1881. u Piščenovcu kod Varaždina. Ime oca? Josip. Majke? Henrijeta. Oh, lepo ime Henrijeta. Nemačko? Da, majka mi je bila Njemica. A vi? Šta ste vi, gospođo? Ja sam učiteljica u penziji. Pitam šta ste po narodnosti. Jer vi ste, gospođo, odbili da u školi predajete nemački jezik, ako je ovaj izveštaj tačan. Ja sam taj jezik zaboravila. Kako može da se zaboravi materini jezik? Davno sam došla u Beograd još prije Svetskog rata. Jeste li udate? Dece nemate? Nemam nikog. A šta vam je Dobrivoje Stojić? Koji Dobrivoje Stojić? Ovaj. Ništa. Odakle ga znate? Ja njega uopće ne znam. Pa ako ga ne znate, zašto se poturate umjesto njega? Stid me, gospodine. Čega vas je stid? Sramno je da mi stari živimo, dok umiru ovako krasni mladići i djevojke. A vi znate da je on krasan.
To se vidi, gospodine. Gde se vidi? Na licu. Pogledajte sliku. Sve što čovjek nosi plemenito u sebi, njegovo duhovno zdravlje, vidi mu se na licu, u osmijehu. Stotine djece sam uvela u život. I nikad se nisam prevarila u svojim ocjenama. A kako ocenjujete nas ovde? Izgleda kao budale. Čujete li šta vas pitam? Čujem. Ko daje svoj život za drugog? Gde to još danas ima? Ima, gospodine. Ima toga puno. Baš danas. Jel ti, budalo matora, stvarno misliš da će ovo da prođe? Više ne mislim. A mislila si da je predsjednik vlade misirska baba koji ti, a? Na šta si računala? Da će se možda zamisliti. Na tomo da se zamislio. Na ovim budalaštinama. Pa jesi li ti uopšte normalna, ženo? Daj, priberi se. Ja sam potpuno pribrana. Jel ti valjda sada jasno da si pisala na pogrešnu adresu? Jasno. Sad mi je jasno. Onda govori, kakva je ovo ujdruma? Ko stoji iza tebe? Niko ne stoji, gospodine. Ja sam potpuno sama, nemam nikoga. Pa što sediš ovde kad nemaš nikoga? Koji djavo radiš ovde? Zašto ne pokupiš i odeš? Kamo da odem? U Božu mater. Tamo odakle si došla. Otac ti je Hrvat, rođena si u Hrvatskoj, šta ćeš nam tu? Držim da je to sve jedna zemlja. Držiš, a? Loše ga ti držiš. Nikad to više neće biti jedna zemlja. Ti, stara, to nećeš doživeti. Ja vjerojatno neću. Ali vjerujem da vi hoćete. Vidim, očev jezik nisi zaboravila. Materi nisi zaboravila, ali ovaj govoriš vrlo točno. Čuješ što te pita, gospodine? Volim taj jezik. Ti si ona Hrvatica. Zašto je ta rubrika ovde prazna? Gospodin pita zašto je ta rubrika prazna. Držim da to nije važno. O, još kako može biti važno. Kad budu odlučivali šta će s tobom, da li da te streljaju, obese, pošalju u logor ili naprave kašu od tebe. Hm? Kao Hrvaticu možda te proteraju. Po međudržavnoj liniji. Sad imate državu, imaš i tamo kome da pišeš. No? Sada upišem. Ako smijem reći, i ako to nije protuzakonito, upišite Srpkinja. Protuzakonito nije, ali nije ni pametno. Vodi je. Ne znam da li vam je gospodin ministar objasnio o čemu se radi. Prilike. Mi se poznajemo još od pre rata. Moja pokojna žena, to jest njena tetka. A ti si? Uđi. Sedi. Evo sad ću. Nastavite. Ja sam profesor već 28 godina. Gospodin Jonić zna moju porodicu. On se sam čudi kako je to moguće. Prosto nije mogao da poveruje kad sam mu to rekao. To zove si za piće. Može, može. Prijatelju.
Pričajte vi svoje, slušam. Na smotri školske omladine na igralištu Brska moj razred je učestvovao u punom sastavu. To je lično moja zasluga. Izvolite, hoćete li vi? Ne znam, hvala, nisam baš. Izvolite. Nastavite, sam, slušam. Samo su dva učenika izostali i to opravdano. Ja sam lično insistirao da podnesu lekarsko uverenje. Gospodine. Da. Niste uhapšeni vi, već vaša ćerka. Da, moja ćerka, gospodine. Uzmite piće. Nemate razloga za preteranu brigu. Uzmite. Kako preterano, gospodine Pićareviću? 7 dana već, niti znam zašto, ni koliko će dugo ostati. Kad biste me bar umirili malo, da znam gde je. Da je nećete u taj logor poslati. Bar toliko da znam. Koji logor? Ovaj, na Banjici. Verujte mi da više ne spavam od briga. A šta vas baš taj logor brine? Ja vas molim da me razumete, gospodine Bećareviću. Možda to i nije tačno, ali priča se, ljudi govore. Čuješ li ti ovo, Tozo? Šta se to priča o tvom logoru? To vam je upravnik tamo, Vujković. Ja vam se izvinjavam, gospodine Vujković. Šta se to priča? S kojim vi to ljudima razgovarate? To mi je jedinica, gospodine. Ti vaši jedinci i jedinice 2 puta su pokušali da me ubiju. Ali moja ćerka, verujte... Gospodine, ja imam 2 stana u gradu. A znate gdje stanujem? U logoru. U stražari. Ne smijem ni na ulicu da izađem od te vaše krasne dece. Dede Tozo, smiri se. A gore meni nego njima. Zašto je uhapšena? Slušanje zabranjenih stanica. Znači, 3. kategorija. Pa, 3., 2., zavisi. 3. kategorija. Za njih je Banjica sanatorijum. Kakav sanatorijum? Sanatorijum, gospodine. Znate šta je sanatorijum? Odmore se tamo. Takvi za šalu dolaze. Zaista nemate razloga za neku brigu. Imam gore jednog matorog. Skroz glup, ko top. I on hoće da sluša London. Odvrno, radio do kraja, sve se na ulicu čuje. Još bi sonio čovjek uo da bolje čuje. On trešti po celoj ulici. To je zgodno. Zgodno? A šta da mu radiš? Moraš da ga uhapsiš. Moraš. Ako je glup, ne mora da bude blesan. Jel' tako? Nek se opameti malo. Jel' tako? Jeste li vi popili? Gospodine, bilo bi to dobro i za vašu ćerku da dođe u sanatorijum. Dede Tozo, pa nije čovjeku lako. A ima još i hvala da mi kaže. Da ne hapsimo na vreme. I da ja to gore ne držim, ovdje bi pucalo na svakom ćošku. Zaista ne treba da brinete, gospodine. Ako je samo to, naravno. A bilo bi i za nju korisnije, verujte. Da malo razmisli. Eto, to bi bilo sve. Ej, moj Tozo, vidjeli ga. I zbog ovakvih si ti zašlajfovao u 5. razredu pani makac i tako ostao bez gimnazije. Boli mene za njihovu gimnaziju. I ovakvi si se ti nekad plašio, moj Tozo. Ma ko se plaši? Udarali su ti ovakvi kečeve ko čvrge.
Mogu oni se ubrišu sa svojim dječajima. Kad ja danas udarim ocenu, ta više ne može da se popravi. Izlazi! Brže! Tamo stani. Ajde, brže, do njega. Do njega. Brže, brže. Ajde, ajde, ajde! Evo sve. Prvi pet, ovde. Stani tamo. Ajde, brže. Tamo. Stani. Ime? Viktor Pešić. Viktor ili Vitor? Vitor. Kad si rođen, Vitor? 7. septembra 1925. Džabe si se rodio, Vitore. Nastavi. Iz Užica, je li tako? Jeste. Zapravo nešto. Ne znam gde će ovoga, nema kategorije. Kako bre, nema? Četiri kategorije svega imamo i čak i tu ne možeš da se snađeš. Šta je ovo? Osuđen na smrt? Jest. Pa koja je to kategorija? Jel piše lepo da se strelja? Pa jest u redu, ali tek iduće godine. Evo, pogledajte. A zašto bre, iduće, zašto? A dok postane punoleto, nema još 18 godina. Pa šta ako nema? Šta ima? Preki sud. Za sve Zužičke. Igraju se ljudi suda. A momak iz Raso. Prava partizančina. Vidim, u partizanima si bio, a? Kurir. Kurir. Ma šta kažeš? Stavi ga u 66-icu. Prva kategorija. Jebi ga, gospodine. Još i da ga ranim godinu dana. A ti? Šta se ti krstiš? Kako se zoveš? Jovan Prokić. Omatorio si, Jovane. A pamet još nisi stekao. Beži tamo. Daj. Izvolite. Vidim, pare šalješ partizanima. Bandite novčano pomažeš, a? I treba da se krstiš, budalo matora. Piši prva kategorija. Ovde piše druga. Rekao sam prva. 66. Jasno? Jasno. Ajde maš tamo. Leontina Kraus. O, ti si ta, a? Ovde piše Srpkinju. Tako je. Krausa Srpkinju. Točno. Vero ispovest? Bez vjeroispovesti. Kako bez? Jesi li, bre, ti ženo krštena? Krštena jesam. Ali u Boga ne veruješ, je tako?
Ja, gospodine, vjerujem u čovjeka. A koji je, bre, to čovjek? Čuješ šta pitam? Koji je to čovjek? Onaj koji će, nadam se, preživjeti sve ovo. Ja mene ćeš da zezaš, a? Ovde propagandu vršiš, a? Čupre internacionalno, mene si našla! Ti ćeš da mi se dopisuješ sa predsjednikom vlade, hm? Bitango matora! Piši prva kategorija. Već je upisano. A ova, ko je ona? Jelena Antić. A je li? To je znači ta tatina jedinica. U sobu 37. Obe. To ti je lepa soba. S pogledom na nebo. Daj mi Jelena Antić. Dobro. Druga kategorija. Jasno. Stražar! Prozir. Sljedeći. Naš domać, Kriger. Tiš se kad ja ulazim. Čuješ li? Ne može da se digne. Ko je tebe šta pitao? Pretukli su je tako da ne može da se pomeri. Ima usta, može da govori. I usta su je razbili i zube. Tvoji su, Bukumirovićka, vidim čitavi. Loš primjer daješ drugima. Vas dve ovo. Ajde brž. Malo je tesno, ali je zato čisto. Čak previše čisto. Odvratno, sterilno. Proklete komunistkinje. Vas mi vaš neće. Tukaj su.
Dođi da ti pokažem tvoj ležaj. Ja sam Srbijanka. Zovu me Srpče. Evo, ti si ovde pored mene. Ono je moja sestra Jovanka. A ono je naša Anka. A ti kako se zoveš? S nama će živeti, drugarice, treba da se upoznamo. Ja sam Jelena. Zar se ovde može živeti? Hrabro, Jelena, pogledaj po sebe. Imaš svoju kuku. Ispod nje ti je krevet. Tesno jeste, ali je zato toplije. Ovde se nikada ne loži. Cipele skini. Drži ih ovde. Imaš li neke vunene čarape? Ružice, imaš li ti jedne? To mi je druga sestra. Rođene sestre. Rođene. I sve tri ste ovde. I brat nam je bio ovde, ali su ga ubili. Po sobi hodamo samo u čarapama da bi bilo čistije. Njih to strašno nervira što smo čiste i uredne. Tamo kod vrata je kibla. Ali bolje da se uzdržavaš koliko možeš. Do uveče. Tada nas puštaju u nožnik i jednom ujutru kad je umivanje. Zbog vazduha. Nemoj otvarati prozore. To je strogo zabranjeno. Šta si htela, pitaj? Prva kategorija, druga kategorija. Šta je to? A ti u kojoj si? U drugoj. Onda se ne boj. Prva je gadna, odatle streljaju. A druga... Ta je dobra. Držete koji mesec, pola godine. Znači, nas ovde neće. Mi smo sigurne. Ja sam, drugarice, prva kategorija. Thank you.
Putnik, vaša agencija na aerodromu Cirih, svakog dana sa vama na najboljoj lokaciji od 8 do 8. Aviokarte za ceo svet i najviši krediti po najpovoljnijim uslovima za Švajcarsku. Ništa nije nemoguće. Isplaćujemo stare i dajemo nove kredite. Millennium krediti. Budite u trendu, pratite vreme. Vreme je...